Predlozi koji su ovde izneti, mislim da nisu na onom nivou na kome se vodi politika danas od strane države Srbije, uprkos tome što doživljavamo i u ovom trenutku teške udarce. Zato što ne ostaje alternativu. Predlog koji predlaže Demokratska stranka Srbije nas nedvosmisleno udaljava i definitivno od članstva u Evropskoj uniji. Demokratska stranka Srbije traži od 22 zemlje koje su priznale nezavisnost Kosova da praktično u svom političkom gestu prema Srbiji kažu da to ne priznaju. To je, dakle, nemoguće. Pošto postavljate nemogući uslov, gospodo iz DSS-a, znači želite da Srbija u praktičnom smislu ne ide prema članstvu u Evropskoj uniji, iako to možda nije vaša intimna želja. Što se tiče Srpske radikalne stranke, ona i otvoreno predlaže da se prekinu svi razgovori sa Evropskom unijom i da Srbija postane članica zajednice nezavisnih država i da priđe drugim vojnim savezima koji nisu NATO, ali jesu odbrambeni savezi, koji su hiljadama kilometara daleko od Srbije. Postoji samo jedan mali problem, mi geografski nemamo veze sa tim. Politika Srpske napredne stranke, uz veliko poštovanje što se Srpska napredna stranka pridružila glasanju za ovaj izmenjeni, amandmanima izmenjeni akt, je bila da se pre 2 godine da se zemlje koje su priznale nezavisnost Kosova tuže njihovim domaćim sudovima. Sećam se, to je Tomislav Nikolić iznao, to je drugačiji stav od Demokratske stranke Srbije. To su sve različiti stavovi. Sva 4 stava su potpuno različiti. Da ne bude nikakve dileme. Jedini stav koji je objedinjen jeste sada u vladajućoj koaliciji, oko čega je postignut kakav takav konsenzus. Jedina realistična politika, po mom mišljenju, jeste ova koja se sada vodi. Ali uvažavam, da ne bude dileme, uvažavam legitimnost svake od vaših politika, sa nekima se duboko ne slažem. Srbija, koja bi ponovo provodila politiku urušavanja mira, ugrožavanja bezbednosti, to je Srbija koja bi bila osuđena na propast. Takvu politiku Srbija nikada ne sme više da vodi. Srbija mora da vodi politiku sasvim drugačijeg karaktera. Dame i gospodo, želim da vam se zahvalim zbog pažnje, želim da vam se zahvalim zbog svega što je danas bio predmet vaših diskusija. Verujte mi, sedeo sam ovde, ne znam koliko sati već, 11-12 sati, rekao je naš poslanik iz Šapca da tek počinje, gospodin Nikolić, i njemu da odgovorim da ne bude dileme. EULEX je došao odlukom Saveta bezbednosti, usvajanjem predsjedničkog saopštenja na Kosovo i Metohiju. Slobodan Samardžić pokazuje da nije, jeste, mogu da vam pročitam odluku Saveta bezbednosti i u tom smislu uslov koji je Skupština Srbije postavila jeste ispunjen. Želim da vam se zahvalim svima na demokratskoj diskusiji i verujte mi, sve što ste rekli ja sam zabeležio i sve vreme će biti uzimano u obzir. Sem rata, sem prekida saradnje sa Evropskom unijom, nema govora o tome, zato što Srbija mora da postane članica Evropske unije jer nema bolje alternative. Hvala.